Ćao svima, ja sam Eleonore i dobrodošli u Halloween nedelju. Danas ćemo pričati o jednom jako poznatom slučaju koji se desio na Halloween. Radi se o nestanku dečaka po imenu Steven Daman. Bio je 31. oktobar 1955. godine, kada je žena po imenu Marilyn izvela svoje dvoje dece do grada. To jest, išla je do kao nekog drugstora, prodavnice, da kupi hleb i neke možda još namirnice koje su im bile potrebne. Sa sobom povela je svog sina Stevena, koji je imao jedva 3 godine, i svoju malu ćerkicu koja je imala 7 meseci, Pamelu. Pamela se nalazila u kolicima, Steven je išao pored zajedno sa njima. Ova prodavnica nalazila se jako blizu njihove kuće, samo par ulica udaljena. Ovo se dešava u East Meadow na Long Islandu u New Yorku. I to baš na dan noći veštica na Halloween. Nešto što je bila praksa tada u 50. godinama, gde su se ljudi prosto osjećali sigurnije, jeste da su majke često ostavljale svoju decu ispred supermarketa ili ispred prodavnice kada bi nešto kupovale. Znači, to je neka stvar koju su svi radili, kažu da čak kada biste došli ispred neke prodavnice, da bi ispred bilo red dece i kolica koji su bili parkirani, ostavljeni ispred, i deca koji su čekala svoje roditelje da izađu iz prodavnice. Prosto nikom nikada nije palo na pamet da bi nešto loše moglo da se desi ili da bi, ne daj Bože, neko bio kidnapovan, jer se to tada apsolutno nije dešavalo. Mada znamo po svim slučajevima o kojima smo pričali, nestancima dece koji su dešavali u ovo vreme, da su se strašne stvari itekako dešavale, nego prosto ljudi nisu znali i nisu bili svesni opasnosti koje postoje, a s obzirom da smo danas svi mnogo svesni zbog interneta i uopšte, mislim, televizije, šta se sve dešava oko nas, i svesni svih opasnosti koje mogu da nas zadese, ljudi danas nikada ne bi ostavili kolica s detetom ili kolica s malim detetom i još jedno malo dete ispred prodavnice, ali to je ono što je Marilyn uradila tog konkretnog dana. Ušla je u prodavnicu nekih 10 minuta da kupi hleb, i kada je izašla ispred, njene dece nije bilo. Ono što je ona prvo uradila jeste da je gledala oko radnje, da vidi da li je Steven možda odvukao svoju sestru negde, da li je krenuo, možda kući. Opet, radilo se o malom detetu. Međutim, njih nije bilo nigdje. Nisu bili u prodavnici, nisu bili nigdje u blizini prodavnice, i ona je odmah obvestila policiju i porodicu i krenula je ogromna potraga. Pamela je nađena jako brzo nakon što su se ljudi alarmirali i počeli da je traže. Zapravo je pronašao jedan porodični prijatelj samo par ulica od supermarketa, bila je u svojim kolicima potpuno neozleđena. Međutim, od Stevena nije bilo ni traga ni glasa. Prvobitna reakcija policije jeste bila da je Stevena zapravo kidnapovala neka žena koja je dete skoro umrlo. Ne znam da li je to nešto što se tada dešavalo, pa je to bila kao prvobitna reakcija policije. Moguće, znači, da se inače dešavalo da žene kidnapuju decu kada izgube dete, nemam pojma, ali to je ono što su oni u tom trenutku uradili. Pregledali su svu decu koja su nedavno umrla, posetili kuće, međutim, taj trag nigde nije odveo policiju. I već sledećeg dana, 1. novembra, u 6:30 uveče, policija je prekinula tu ceo pretres kuća kojima su tražili Stevena i proglasili Stevenov nestanak kao kidnapovanje zvanično. Bilo je hiljade i hiljade dobrovoljaca i volontera koji su se prijavili da pomognu u potrazi za malim Stevenom, i okupilo se toliko ogroman broj ljudi se okupio koji je želao da pomogne porodici Daman da pronađu svog sina, kao i policiji, i pretražili su sva okolna mesta. Stvarno je bio veliki odaziv ljudi koji su želeli da pomognu. Međutim, nije pronađen Steven niti bilo koji trag koji bi objasnio porodici i policiji šta se njemu desilo.
Postavilo se pitanje šta se desilo tog dana. Da li je Steven sam taj koji je odvukao svoju sestru do mesta gde je ona pronađena ili je neko drugi to uradio? Mislim, radilo se o malom detetu, sada da li je on mogao da gura kolica toliko dugo ili je to bila neka druga odrasla osoba koja je to uradila i zašto nisu kidnapovali Pamelu, već su kidnapovali samo Stevena. Bilo je toliko zbunjujućih stvari oko celog ovog kidnapovanja. Stevenov otac, koji je tada imao 26 godina, bio je potpuno izbezumljen ovima što se desilo i očajnički je dao javno saopštenje gde je rekao: "Moja žena i ja smo van sebe od brige i anksioznosti. Obećavamo da ćemo vam oprostiti ako nam ga samo vratite." Porodica Damon je postavila nagradu za bilo kakve informacije koje bi pomogle u pronalasku Stevena i naravno da su oni dobijali toliko puno lažnih tragova i dojava ljudi koji su samo želeli da uzmu novac od nagrade. Krajem novembra 55. godine jedan student sa univerziteta u Njujorku je poslao porodici tri pisma u kojima je zahtevao novac za zamenu za Stevena i svakim pismom tražio je veći iznos. Prvo pismo je tražilo 3.000, drugo 10.000 i treće pismo $14.000. Stevenovi roditelji su bili spremni da daju taj novac ako će ih to dovesti do Stevena. Međutim, ispostavilo se da je ovaj student bio samo oportunista koji nije imao nikakve veze sa ovim kidnapovanjem, niti imao pojma šta se Stevenu desilo. Steven je imao i neki zdravstveni problema, imao je anemiju i pio je lekove, vitamine i njegova porodica se čak pojavljivala i na vestima kako bi obavestili ljude koji su ga kidnapovali da mu daju lekove zato što bez njih neće preživeti. Stevenova porodica i Steven su poreklom iz Iowa, međutim njegov otac je radio u ratnom vazduhoplovstvu i te godine su zbog njegovog posla živeli na Long Islandu. Nakon njegovog kidnapovanja porodica se vratila nazad u Iowa, njegov otac je napustio vazduhoplovstvo i Marilyn i Jerry su se razveli samo dve godine nakon Stevenovog nestanka. Jerry je navodno krivio svoju ženu za nestanak njihovog sina, iako je kasnije rekao da nestanak nema nikakve veze sa njihovim razvodom. Pretpostavljam da je krivio nju zato što ga je ostavila ispred te prodavnice, jer da ga ona nije ostavila tu, on ne bi bio kidnapovan. Navodno razlog za njihov razvod jeste činjenica da su već duže vreme i pre Stevenovog nestanka imali dosta problema u braku i glavni problem jeste bilo to što je njegova žena imala temperament. Marilyn je bila ta koja je dobila potpuno starateljstvo nad Pamelom. Znači, šta se dešava u njihovom braku nije baš najjasnije, ali mislim da nije ni pretarano bitno za ovaj ceo slučaj. Tokom godina bilo je toliko puno prijavljenih dečaka koji su viđeni, koji su ličili na Stevena. Međutim, nijedan od tih viđenja nije vodio nikuda. Sve do februara 1957. godine. Znači, to je nekoliko godina nakon Stevenovog nestanka, kada se pojavio prvi neki trag koji je dao nade policiji i Stevenovoj porodici. Pronađeno je telo dečaka u Filadelfiji, u kutiji. Dečak je izuzetno ličio na Stevena, imao je plave oči, plavu kosu, bio je sličnog uzrasta kao Steven. Da li je moguće da je neko kidnapovao Stevena, zlostavljao ga, ubio i ostavio njegovo telo u Filadelfiji? Imali su čak i isti ožiljak. Mesto gde je pronađeno telo ovog dečaka se nalazilo manje od 3 sata vožnje od East Meadow. Znači, potpuno je mogućnost da je neko ubio Stevena i da je ostavio njegovo telo tu. Međutim, bilo je nekih drugih detalja koji se nisu poklapali, a to je da je Steven imao prelom ruke, što ovaj dečak nije imao. Ali Stevenova porodica i dalje imala nade da će ovaj dečko biti njihov sin, da će moći da znaju šta mu se desilo i da će moći da imaju neku vrstu završetka ove priče i da znaju gde se nalazi njihov sin. Porodica je imala otiske Stevenove kada je bio mali i uporedili su s ovim dečakom i nisu se poklopili. Policija je ponovo 2003. godine uporedila DNK analizom da bi mogli 100% da potvrde da ovaj dečak iz kutije nije Steven. I DNK je potvrdio da oni nisu u srodstvu.
Verovatno vam je poznat ovaj slučaj dečak iz kutije, kada sam to rekla, verovatno ste se setili tog slučaja. Ja sam ga obrađivao još odavno na svom kanalu, od tada nije bilo nikakvih pomaka u ovom slučaju, slučaj i dalje nerešen. Telo ovog dečaka je pronađeno u Pensilvaniji, u Filadelfiji 1957. godine, u kutiji kartonskoj i do dan danas je neidentifikovan i ne zna se ko je ovaj dečak, šta mu se desilo, koga je ubio. On je do danas ostao jedan od najstarijih slučajeva neidentifikovane žrtve. Slučaj je dobio dodatnu pažnju medija 2009. godine, kada se pojavio jedan čovek koji je tvrdio da je on Steven Daman. Njegovo ime jeste John Barnes. John je rođen 18. avgusta 1955. godine u Pensacoli na Floridi. Ili su mu barem tako rekli. Odrastajući uvek se osjećao kao crna ovca u svojoj porodici. Nije ličio ni na koga od svojih roditelja, niti bake, deke. Osjećao se uvek kao da ne pripada tu i kao da nije deo svoje porodice. Dok je njegova majka ležala na smrtnoj postelji, umirala od raka, rekla mu je nešto, ne znamo tačno njene reči šta je ona to njemu rekla, ali ga je navela na to da pomisli da ona nije njegova biološka majka. Ovo priznanje započelo jednu ogromnu potragu za njegovim pravim biološkim roditeljima i pretraživao je arhive nestale dece i naišao na Stevenov slučaj gde je video sliku njegove porodice i kada je video Marilyn, Stevenovu majku, video je nešto što mu je bilo poznato, sličnost, kao da poznaje tu ženu. John je tada živeo u Michiganu i kontaktirao je Stevenovu sestru Pamelu. Porodica se stvarno nadala da John jeste Steven. I Pamela je čak pristala i na DNK test da bi uporedili njihov DNK i videli da li je on stvarno Steven. Oni su odradili privatni test koji nije mogao tačno da precizira da li je John Steven, ali je mogao da potvrdi da možda postoji mogućnost. Morao je da se odradi neki bolji DNK test kako bi mogli da vide o čemu se radi. Porodica je stvarno verovala da postoji mogućnost da John jeste Steven. Imao je isti ožiljak na bradi kao i Steven. Ličio je na njihovu porodicu i nekako su imali neki tračak nade da je ovo možda Steven. John je bio 99,9% ubeđen da je on Steven Daman. Međutim, 18. juna 2009. godine FBI je sproveo DNK analizu, uporedili su Johnovu DNK i Pamelinu DNK kako bi završili ovu celu dramu o kojoj se toliko dugo pričalo, kako bi konačno dokazali da li je ovaj čovek Steven ili ne. Međutim, rezultati testova su isključili Johna kao člana porodice Daman. Potvrdili su da Pamela i John nemaju istu majku. Stevenov otac Jerry je izjavio šteta što smo na kraju morali da prolazimo kroz sve ovo, jer su se oni stvarno ponadali da je John Steven. Nekako su imali osjećaj kao da je kraj njihove muke i kroz šta su sve oni prolazili u ovolike godine i da je možda ovo kraj svega i da će konačno moći da budu sa svojim sinom. Međutim, Jerry je rekao da on i dalje ima nadu da će pronaći Stevena. Nada je uvek bila tu, čak i posle toliko godina. Međutim, John Barnes i dan danas misle da je on jeste Steven Daman zato što ima taj ožiljak ispod brade, ima mladež na istoj nozi na kojoj je Steven imao i prosto se osjeća kao da je on Steven Daman. Međutim, njegov otac, Johnov otac, se također pojavljivo u javnosti i rekao da je on njegov otac, da je on bio tu kada se John rodio, da je bio tu kada su ga doveli kući i da je potpuna glupost to što radi i priča i da mu uopšte nije jasno zašto pravi celu tu farsu oko toga da on nije John, zato što je to on. Mislim, nije kidnapovan, ništa mu se nije desilo. Nazvao je sve to o čemu je John pričao kao gomila gluposti. Međutim, Pamela nikada nije smatrala da je John Steven. Kaže da je, kad je on poslao pismo, da su se čuli, da su razgovarali i da su se sprijateljili, da je delovao kao skroz dobar čovek, ali da nijednom trenutku nije zapravo mislila da je to njen brat.
Kasnije, kada su pitali Johna šta mu je tačno to majka rekla što ga je navelo da pomisli da ona nije njegova majka, da li mu je rekla da ona nije njegova biološka majka, on je rekao da nije baš tako rekla, pokušavala je to da mi kaže, ali umirala je od raka pluća i bila je na gomilu različitih lekova, morfijuma, ali to je ono što je ona pokušavala da uradi, verujem. Znači, majka mu zapravo ništa tehnički nije ni rekla, nego je on izvrnuo njene reči zato što iz nekog razloga nije želao da bude član deo svoje porodice i želao je da veruje da ima drugu porodicu. Ljudi iz Centra za nestalo eksploatisanu decu su razgovarali o ovom slučaju i pričali da nije neverovatno da se ovako nešto desi. Mislim da je, na primjer, Steven, ne sad pričanje o Johnu, nego da je Steven kidnapovan tada kada je imao 3 godine i da se prosto ne seća svog života pre toga. Da je njemu život sada to što je. Da kažemo da se tako nešto desilo, da je kidnapovan i da je odrastao u nekoj drugoj porodici, da on ne bi mogao možda ni da zna da se to desilo, da se on samo ne seća svog ranog detinjstva i da nema sećanja iz vremena kada je bio Steven Daman i da možda živi neki potpuno drugi život, ko je samo Steven koji sada živi svoj život, koji je odrasla osoba, a nema pojma da je ikada bio kidnapovan, niti da se prosto samo ne seća prve 3 godine svog života kada je živeo u drugoj kući, u drugoj porodici. Da to nije nešto nemoguće da se to dešava, da je jako lako manipulisati malom decom, oni mogu lako da zaborave to što se desilo pre njihovog kidnapovanja. To je otprilike to što se tiče informacije u ovom slučaju, sada ćemo da pređemo sve teorije toga šta je moglo da se desi. Prva teorija jeste da je Steven odlutao, to jest da je pošao sa svojom sestrom da uče njena kolica i da je išao do nekle dok se nije umorio i onda je samo odlutao negde. Nešto mu se desilo, možda i upao u neki bunar, u neku šahtu i preminuo, možda ga je onda neko kidnapovao kada je već se odvojio dalje od neko supermarketa i ljudi i svoje majke. Međutim, ono što se tu ne uklapa jeste što je toliko ljudi tražilo Stevena, verovatno bi njegovo telo bilo pronađeno da se ono nalazilo tu negde u okolini. Druga teorija jeste da je Steven kidnapovan, ono u što veruje policiji, da se radi o neporodičnoj otmici, znači da ga nije kidnapovao neko iz njegove porodice, jer u to vreme najčešće su bile otmice gde bi neko iz porodice oteo dete, znači gde bi majka ili otac kidnapovali dete. Mislim, to je generalno najčešće kidnapovanje i danas. Uglavnom, kada se desi neko ubistvo ili kidnapovanje, u dosta slučajeva se radi o nekom članu porodice ili nekom bliskom prijatelju, što je ono što je izuzetno zastrašujuće. Međutim, ono što je izuzetno čudno jeste to što je neko, da kažemo sada, hipotetički kidnapovao Stevena i Pamelu i onda je samo ostavio negde Pamelu. Da li je bilo preteško nositi njih oboje? I onda su ostavili Pamelu zato što je bilo lakše samo trčati sa Stevenom nego vući i kolica i opet treba veća briga o detetu koji ima 7 godina nego detetu koji ima 3 godine, znači 3 godine već kao da kažemo već dete, a 7 mjeseci to je i dalje beba. Da li se možda to desilo? Ili je neko iz ne znam kog razloga želeo samo jedno dete, a ne 2 deteta? Možda je bilo lakše da se iz supermarketa odvedu oba deteta, znači da izgleda kao da je ta osoba njihova majka ili otac, da li bilo muškarac ili žena, i da su odveli decu samo odatle, da niko ne primeti ništa čudno, i onda uzeli Stevena koga su prvobitno hteli samo i da kidnapuju. Bila je spekulacija da je on prodat u lanac ilegalnog usvajanja. Ako je to ono što se desilo, postoji mogućnost da je Steven i dan danas živ i da je tamo negde i da živi svoj život, iako nema pojma da je on zapravo Steven Daman. Sljedeća i verovatno najpopularnija teorija na internetu jeste da je majka Marilyn nekako umešana u ceo ovaj slučaj. Bilo je dosta kritika na internetu zbog toga što je Marilyn ostavila svoju decu ispred prodavnice. Međutim, na početku videa sam već ispričala da je to bilo tada nešto normalno i da su žene to stalno radile i da nije bilo ništa čudno, alarmantno, tako da mislim da to ne može da se uzme kao razlog zašto je Marilyn svesno stavila svoje dete u opasnost, jer je to nešto što se radilo tada i što je bilo društveno prihvatljivo. Naravno, posle Stevenovog nestanka više niko u tom kraju, barem nije ostavljao dete ispred prodavnice.
I ljudi koji su bili u toj okolini, u prodavnici u to vreme, kažu da je pored Pamele i Stevena bilo još dece ispred prodavnice. Znači, zašto su baš oni kidnapovani je nešto što je izuzetno čudno. Nešto sam zaboravila da napomenem razlog zašto bi uzeli Stevena, ne Pamelu, je zato što se Pamela sigurno neće sećati šta se desilo, dok ako bi uzeli Pamelu, Stevena ostavili, Steven bi se možda setio kako ta osoba izgleda ili mogao da prepozna tu osobu koja je kidnapovala njegovu sestru i onda je logičnija odluka bila da kidnapuju Stevena. Kada su pitali Marilyn zašto je ostavila svoju decu ispred prodavnice, ona je to radila mnogo puta ranije i nazvala to uobičajenim za domaćicu kao što je kuvanje jaja za doručak. Međutim, kritike se još šire i na to, ajde, ostavite bebu u kolicima, nije kao da može nešto da uradi, ali dete od 3 godine je radoznalo i može da napravi haos bez haosa. Znači, skrenete pogled na 5 minuta i to dete je napravilo haos i uništilo sve i izašlo negde, odlutalo. Tako da je malo neodgovorno ostaviti dete od 3 godine ispred prodavnice da vas čeka, zato što su šanse da će da bude mirno i da vas čeka jako male. Pogotovo ako se radi o detetu koje nije ono ekstra mirno. Postoji toliko mnogo načina na koji mogu da dovedu sami sebe u opasnost. Međutim, izašao je jedan jako interesantan intervju sa ženom koja je bila komšinica daman porodice kada su živeli u Njujorku. I ona kaže kako su se iz kuće stalno čula vika, dranje, da je Marilyn stalno kažnjavala Stevena, da ga je terala da pere svoje pelene. Prosto nije bilo baš najbolji porodični život, barem po rečima te žene komšinice, nije imala baš najbolje stvari da kaže o Marilyn. Delovalo je kao da je Steven fizički zlostavljan jer je imao i slomljenu ruku i zapravo je muž te komšinice prijavio policiji ovo fizičko zlostavljanje i nasilje u porodici, međutim policija mu je rekla da gleda svoje posle i da ne gleda previše u tuđe kući i u tuđe dvorište. Tako da ne znamo da li je to stvarno ono što se desilo i koliko možemo da verujemo ovoj ženi, ali zašto bi lagala. Ova žena veruje da je Marilyn nekako odgovorna za nestanak svog sina i da ga je ubila, to jest veruje da se njegovo telo nalazi u parku koji je izgrađen nakon njegovog nestanka, zato što kaže da nakon njegovog nestanka je bila u njihovoj kući i da je osjetila jako čudnu energiju. Generalno u gradu su se širile glasine da ovo nije bilo pravo kidnapovanje i da je Stevena oteo neko i ubio koga je poznavao, znači neko njemu blizak, što se verovatno i desilo, mislim, ne znam da li bi Steven možda krenuo sa osobom koju nije poznavao, ne znam kakav je bio kao dete, da li bi krenuo sa nekim koga ne poznaje i šta se tu zapravo desilo, mislim da kada nećemo ni saznati, zato što se radi o izuzetno starom slučaju i mislim da niko aktivno ne radi na njemu. Sada da li će možda se rešiti nekad u budućnosti, postoji mogućnost jer ima toliko puno hladnih slučajeva koji se trenutno rešavaju kroz različite DNK analize. Tako da nije nemoguće da dođemo nekako do Stevena i da saznamo šta mu se desilo, da li je preživeo, da li danas živi normalan život, što je ono što bi bio najbolji scenarij u ovoj situaciji, ili je možda i tad kao mali dečak ubijen, samo što njegovo telo nikada nije pronađeno. Postoji još jedna teorija koja povezuje Stevenov nestanak sa nestankom još jednog dečaka, koji je nestao samo par kilometara od East Meadow u Westburyu u Njujorku. On je nestao 4. jula 1956. godine. Njegova majka je stavila njegova kolica ispred kuće i ušla unutra na par minuta i kada je izašla, njega više nije bilo. Na mestu gde se nalazio njen sin pronašla je poruku za otkup. Nisam napomenula, se dečak zvao Peter Weinberger. Imao je samo mesec dana kada je kidnapovan. Međutim, 23. avgusta uhapšen je čovjek po imenu Angelo Lamarck za njegovo ubistvo. Za ubistvo bebe Petera. Kidnapovao ga je u nadi da će dobiti novac, zato što je bio u nekim financijskim problemima i bio u fazonu kidnapovat će ovo dete, dobiti novac od otkupa i vratit će ga nazad. Međutim, uspaničio se kada je ovaj slučaj dobio toliko puno medijske pažnje i nije znao šta da radi. Bebo je ostavio u žbunu pored autoputa i pobegao odatle.
Kasnije policija je u toj okolini pronašla Peterovo telo. On je osuđen za otmicu i ubistvo, dobio je smrtnu kaznu i pogubljen je 1958. godine. Postoje neke sličnosti kod njihovog nestanka i to razlog zašto se povezuju, mada iskreno ja ne vidim zašto bi ovaj čovek želeo i kidnapovo Stevena, s obzirom da je on očigledno. Da je sada Peterov nestanak nerešen, onda bi možda bilo fazon, ok, ima nekih sličnosti, možda bi moglo da bude povezano, ali sam čisto htjela da napomenem, zato što se i u ovoj teoriji dosta priča online. Uglavnom, to je otprilike to što se tiče Stevenove priče. Njegov nestanak i dan danas nerešen i ne znamo gde je on. Ovaj slučaj je bio izuzetno popularan u trenutku kada se desio i nazvan je slučaj Madeleine McCann svog vremena, zato što je bio isto toliko popularan i mislim da ga upoređuju dosta sa Madeleine McCann slučajem, s obzirom da su i kod nje dosta krivili roditelji, bilo je priče da je njena majka odgovorna za njenu smrt, što je ono što se isto dešava i u Stevenovom slučaju i da ih zbog toga često upoređuju. Pišite u komentarima šta mislite o ovom slučaju, da li verujete da će se ikada rešiti, da ćemo saznati šta se desilo Stevenu i da li je i dalje živ. Da li mislite da je njegova majka odgovorna ili da ga je neko skroz random kidnapovao ili da je možda čak on sam odlutao? To bi bilo to što se tiče današnjeg videa. Ako vam se video dopao, ga lajkujte, subscribe za moj kanal ako već niste uradili, hoću vam kasnije dubne za uopštenje svaki moj novi video. Također zapratite na Instagramu i na TikToku, a mi se vidimo sutra sa novim videom Halloween nedelje. Ćao!